Možda ne možete da prošetate Buđu, ali možete da prošetate Buđa majicu! Trka su primio sa čakom i narušite naču majicu ikad, Buđa majice, crvene ili žute. Odmah. Pozdrav svima su Primex, ovo je danas malo zbiljniji video, nije me bilo 2 dana, zašto bio sam banovan, zašto sam bio banovan, zašto su ljudi u YouTubeu govna, smrdljiva crkli da bog da usrali se u gaće. Znači ne mogu da verujem koje su to govna, šta se desilo? Ja, kao i svaki drugi gamer, naravno volim da igram igre i nađem jednu novu igru na Play Store-u jer to mi je posao, znači naziv nove igre, igram šta mi je bilo zanimljivo i snimim jednu potpuno nebitnu igru, potpuno običnu igru koja je čak u beti, nije ni izašla, znači ne vezuša najstrašnija. Igra se zove Prank Poker, Early Access, znači još nije izašla, ja sam snimio video za tu igru, možete naći kod mene na kanalu, brutalna igra, znači baš iz sprdnjica. O čemu se radi? Igra nije nikako kockanje, nikakvi pokeri gluposti, obična igra za decu, gdje ste vi neki mađioničari, kao varate trikovima da zamenite karte da vi kao pobedite, znači ne igrate u pare, ništa ne kupujete. Samo kao pravite foru, on ima neke trikove kao izvuče kartu iz rukava, uzme njegovu kartu, zameni, smanji kartu i to, znači trebate svi da čekirate tu igru, ostavit ću vam link u opisu videa, znači igra je top, prezanimljiva, jedna od boljih iskreno igara koje sam igrao u poslednje vreme, znači stvarno sam oduševio i zato sam snimio tu igru. Top igra, top, znači ništa tu nešto čudno, znači mađioničar si neki, okrećeš ovo, ono, probajte, vidjet ćete, igra je bezazlena i Google, znači Google koji je prihvatio ovu igru na Play Store-u, dao joj je rating PEGI 12, što znači da sva deca iznad 12 godina mogu bez problema da igraju ovu igru, zašto to nije nikakvo kockanje, jednostavno poker je igra karata, poker nije kockanje, to što ljudi igraju poker u kuću tamo i nešto, nema veze, ovo čak i nije pravi poker, već ti samo simuliraš te kao bonuse iz pokera, nemaš ni 5 karata ni ništa, niti igraš kao pravi poker, niti treba da znaš pravila ni ništa, uglavnom oni su pregledali tu igru, dali su joj ocenu 12 i tu ne igraš u pare, nemaš nikakvo ulaganje, nikakav betting, ovo ono, dobijaš neke coinse, upgradeuješ te moći koji ima taj mađioničar, znači dečija, obična igra, zajebancija, jedna najgluplja, znači idioti. I šta se desilo? Što sam ja u stvari banovan? Banovan sam zato što u naslovu mog videa postoji reč poker. Šta je u stvari bilo? Mislim, šta ja sumnjam, ne znam da li je od 100%. Neko od fanova je gledao ovaj video, tačnije nije gledao, već je samo video da sam ja izbacio video koji se zvao Znate li da igrate poker? I verovatno je pomislio da u tom klipu ja igram poker, ušao je, ne znam, video je da su tu dele neke karte, nije uopšte ni gledao video, nije uopšte ni probao igru, ni uložio verovatno ni 5 minuta, ni 2 minuta da vidi da to uopšte nije poker, niti neko klađe, ništa, što bi ja terao decu da se klade i čuju da igriju poker, boli me ovo, brate, on neka igrica za Play Store, za jebancija, ono, ubiješ vreme, mađioničar tamo baca trikove, skinite igru, probajte, znači nemojte vam objašnjavam kako se igra, samo skinite, pa onda presudite da li ova igra štetna ili nije, uglavnom. I on je video taj video poker i setio se kako je njegov ćale izgubio kuću, imanje i kravu na pokeru, kako se njegov stric ceo život kocko izgubio ovo, ono, možete čak i naći taj komentar, ja pretpostavljam, možda dečku nije, možda jeste. I verovatno je prijavio video za kockanje gambling, što je zabranjeno, jeli na YouTubeu gambling je zabranjeno, ova igra nema veze sa tim. I šta se desilo? YouTube sistem automatski detektuje, aha, ovaj video je prijavljen za klađenje, sad ću vidimo šta se tu radi, pogledaju naslov, poker, BAM! Banana, znači Community Guideline Strike, 7 dana ban, ne možeš ništa da postojiš, ne možeš ništa da kačiš. Niko nije se usudio ni da proveri da li je ovo igra ili je pravi poker, šta se radi o toj igri, da li je Google koji je vlasnik YouTubea pre toga proverio ovu igru, izbacio je na svoj smrdljivi Play Store i dao joj rating PEGI 12. Evo da ne bude da lažem, da izmišljam, PEGI 12, šta piše da je PEGI 12, šta to znači? Za decu do 12 godina dečija igra, sprdnjica jedna, najobičnija. Či Google pregleda, kaže decu 12 godina. To sme da se nalazi na YouTubeu, jer YouTube ne sme da koristi nikog ko ima ispod 12 godina, jel tako? Tako je. I šta se desi? Naravno, on prijavi taj video, YouTube meni strajkuje video odmah bude obrisan sa YouTubea, moj kanal odmah dobije community strike, odmah ne mogu 7 dana da kačim ništa živo na YouTube, ne mogu ništa da radim, ništa. Či nemaš streama, nemaš thumbnaila, nema ništa, kraj, dobiješ još 2 strajka, brišti se kanal. Sreća u nesreći što je meni, onaj prethodni strajk koji sam dobio 3. ove godine, ovo je 3. strajk ove godine, istekao pre svega nedelju dana. Znači, to je takva sreća bilo što ovo je isteklo, ja ne mogu da verujem, i BAM! Nema provere, nema ništa, samo poker, BAM! Brisanje, BAM! Gotovo ide ti kanal, kraj, briši ti se kanal, nema provere, nema ništa, nema priče, BAM! Gotovo, ćao!
Ćao druže! I šta ja uradim kao svaki normalan čovjek, uđem, pogledam, video su me zajebali, naravno su idioti, su mi ukinuli video koji je savršeno ispravan, nikakve štete nema, nikakvog kockanja, online kazino, ulaganja para, ništa, obična dečija igrica sa mađioničarem koji zamenjuje karte, znači ja ne mogu da su ljudi toliki idioti i ajde što oni nisu ništa proverili, odmah banana, odmah community strike, nemate druže, kroj, ćao, zbogom, mrš, nemate. I ja šta ću da uradim, brate, naš kontama kojim se ja sam javim. Popušio sam ga, nema od tog ništa, javljao sam im se i za prošle te strajkove. Prvi što sam dobio, što sam snimao otvaranje CSGO kutija. Znači, debilana. Oni su odlučili da je otvaranje CSGO kutija, tačnije neki sud je prosudio da je to klađenje u nekoj državi. I oni su na celom YouTube-u kaznili otvaranje kutija. Ja sam imao neki klip od pre 2,5 godine što sam otvarao CSGO kutije koji svi drugi koji su igrali CSGO u to vreme. Morao si da otvaraš kutije, to je bio sastavni deo igre. I bam, oni mi roknu strike, banuju mi kanal, obrisu mi neđu dana, nema ništa. Ajde, dobro. Posle 2 meseca, ponovno slična situacija, ja objavio neki video reakcija na neke smešne klipove, u tom jednom smešnom klipu neko dete udari bicikli, kao ovaj se vozi biciklima, ga udaju, dete padne i kaže nasilje nad decom, promovišeš nasilje i zlo nad decom, ti BAN! Gotovo, gremate vi kačenje klipova nedelju dana, strike, gotovo, kraj. Isto klip star 3 godine. I ja ono gledam, majko mila, nađem sve te takve klipove što sam radio, te reakcije, sve pobrišem, sve ne treba mi, briši sve ovo. I sad, ponovo, znači, zato što igra ima ime poker, pa nema poker, evo klađenje, ti se kladiš, gotovo. Ne može da bude igra s imenom poker, ne može poker da bude normalna igra, ne može ga ja se pozovem svog drugara ili nas 5 da sedne da igramo poker na YouTube-u, ne može, ali poker ti se kladiš ti. I šta bude, ja se setim da ja ovo ne mogu sam, nema sile ništa da uradim. I ja kontaktiram developere ove igre, Smrk Game Studios. Znači, ljudi su carevi, mislim, običan developer, sad ću dođem njihov sajt. Znači, ja odem na sajtu te kompanije, fino nađem tu neke kontakte, vidim šta su radili, to, cool ljudi, brate, prave igre, rade tamo stranci, imaju, ovu igru, nisu nešto puno uradili, cool neki likovi, brate, ja i nađem gde su, šta su, kontaktiram ih, likovi mi odgovore odmah. I ja kažem, braćo, pomagajte, banovali me, obrisali mi video, sve, šta se dešava? Pa kaže, ljudi, nama je Google odobrio da igra za 12 godina, poslali mi pisanu notu, znači, poslali su mi dokument, evo pokazat ću vam, evo, znači, carevi su mi poslali pisani dokument u kome se kaže da prank poker ne bi trebao da bude blokiran kao štetan sadržaj i šalju ovo pismo kao da razreše situaciju. Prank poker je odobren od strane Google-a, trenutno je u open beti sa PEGI 12 ratingom, što jasno i naglašavaju, i da nema nikakve veze sa kockanjem, nego je igra čista zabava. Igra za zabavu i oni meni sreća pošalju to pismo i stave potpis svoj i ime i direktor te firme to meni potpiše i ja onda sa ovim odem do YouTube supporta, pošaljem mail, iscimam live chat, pošaljem apel na video da se žalim i posle 2 dana čekaj, znači njima treba 2 dana da reše nešto što normalan čovjek, pametan čovjek, čovjek koji nema 2 grama mozga može da vidi u 2 sekunde čim uđe na video i prvih 20 sekundi odgleda ono igra na Play Store-u, jebena brate kakav poker, šta, kakvo klađenje. Čim pogledaš za 2 minuta, to njima je 2 dana trebalo, pored pisma sa potpisom, sve što imaju od kreatora igre da im je Google to odobrio. Pored mene koji se žalio i napisao im ovoliki mail, sve im objasnio zašto ovo nije klađenje i da je ovo obična igra na Play Store-u koji njihov gazda drži, Google drži tu gazdu na svoj, znači mogu deca 12 da igraju na Play Store-u, ali ne smije da se snima za YouTube, pa za jebi brate. I 2 dana sam čekao, nervirao se koji idiot, nisam mogao ništa da kanal ne okačim, znači ustrali su me ko govna, propada mi kanal, znači 2 dana ne kačim ja video, tu mi stoje klipovi, ne mogu da ih objavljujem, zato što su oni debili, zato što eto, video ima u naslovu poker, to je koza, BAM! Banane, nema pregledanja, nema ništa, što znači da bilo šta što snimite, ima u naslovu neki štetan sadržaj, znači nema to zovem kurve, pljujem ljude na ulici ili nešto, to nema, to oni ne razumiju, ali poker, druže, tu te banujemo, znači ne pitamo te ništa, gazimo te odmah, znači uništavamo te. Tako da, jako teška vremena za YouTube dolaze, jer izgleda kao da, znači, samo cepa onaj automat, samo ban, znači ne zanima njega, da li ti snimaš na YouTube 8 godina, da si stvarno prekršio pravila ili ne, šta bi deo meni bio 3. strike, nema kanala. Što su oni pogrešili, ko bi jebe im se, kao, šta i obrisali smo ti kanal, šta da radimo, ja, ti kanal, sirotinje, da beda iz Srbije, ima 400.000 subscribera, nema veze što si ti to radio 6 godina, ko da je bitno, nema kanala, tako da moram da eto da
i ispoljim neku frustraciju i čisto nezadovoljstvo što su ljudi debili, što su kreteni, što su idioti, što su počeli da banuju bez provere. Ok, ja ti pošalju neko upozorenje, pa razmatranje, pa da... Ne, nego odmah, BAM! Nema te, brišemo te, zbogom, crkni smradu, crkni gnjido jedna mala. I samo su me iscedili ko bubuljicu, ovako puklo, i ja se žalio i evo, hvala Bogu, skinuli su taj ban, vratili su video, možda se gleda. Čekirajte ovu igru, molim vas, znači evo, ko Boga se molim, link od igre će biti ispod videa. Stisnite na link. Čekirajte igru, proverite da li mislite da je ova igra štetna ili nije, znači ne budite da vam ja sad pričam, znači samo odete na telefon, Android ili koji god store, iStore, ovo, samo kliknite taj link, bacit će vas, igrica zove Prank Poker, znači samo je upalite na vašem telefonu i vidite, probajte da li je to kockanje ili nije, znači obično zabavna igrica za decu, znači ja ne mogu da verujem šta se dešava sa YouTube-om u 2019. i sad 20. godini, gotovi smo svi, će se udavimo u govna, će izgorimo, znači nema provere, znači ne boli mene to što su oni pogrešili, nego nema provere nikakve, 2 minuta je trebalo da neko ovo proveri i da li da bani strajk i to, ne, 2 minuta nisu imali, onda im treba 2 dana da ti odgovore da kažu da su pogrešili, to nisu mi odgovorili, ništa mi nisu poslali, samo su skinuli strajk sa kanala i kao to je to. Ne mogu da verujem, nego poludeo sam, znači ne mogu da verujem šta mi rade. 3. strajk ove godine nisam zaslužio. Nije, 3 strajka ja imam, što snimamo gaming i family friendly content, a ovi drugi šta sve snimaju, to sve može, ali ne smeš imati poker u imenu. Jedite govna iz YouTube-a, znači crkli da Bog da, jedite govna, znači jako nefer, jako nepošteno, baš pederski onako, baš pederski. Tako da to je to, eto, pišite u komentare šta mislite. Pomozite mi da preživimo ovu godinu, idite na supremenews.com, naručite nešto iz našeg sjajnog šopa, verujte mi sve je super, mnogo bolje nego YouTube, tako da vidimo se u nekom sljedećem klipu, hvala vam puno i obavezno dajte vaše mišljenje i o igri, da li sam zaslužio strajk za ovo ili nisam i šta mislite o ovoj situaciji, upucat ću se majke mi od debila, strašno, ćao! Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u školu, Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah!